Ovo je novost za mene, novost verovatno i za sve naše sugrađane. U kafeu sinagoga, u poslovnom centru sinagoge u Somboru na Staparskom putu, razgovaramo sa Slobodanom Slobom Lovrićem, osnivačem, vlasnikom, direktorom i, ja bih rekao, Slobo i gazdom svega ovoga. Da, da, budem ponekad i gazda, ali na zadnje mesto. Dobro, i to je redje. Redje i to da se bude. Vidi, mi smo imenjaci, jel tako? Jesmo. I često se tako i oslovljavamo. Gde si imenjače, kako imenjače, ovo. Odakle ime Sloboda? Pa to je za mene bilo čudno. Pitao sam roditelji kad sam već malo stasao, odakle baš to ime u to vreme, ili nije bilo baš uobičajeno za, pa ni za ove prostore. Koje vreme? Izvinjam se, nisi gospođa i gospođica, mogu da pitam. Ja sam 63. godište, znači punih 55 godina. Ali na pitanje odakle to ime, pošto su moji poreklom otac iz Bosne, majka iz Hercegovine, i to ime tamo zaista baš nije nešto što se često sreće, imam osjećaj da su želeli silno za sebe slobodu, a da je možda put da to i ostvare bio kroz njihovo dete. I ja bih tako to sad negde sročio, da to ime potiče od njihove neslobode koja je trebala biti pretvorena u slobodu kroz mene. Je li bio nekad ponosan što se zove Slobodan? I da li si se nekad zastideo što si Slobodan? Ne. Ja sa punim pravom imam vrlo dobro mišljenje o svom imenu i vezujem ga samo za sebe. Naravno da volim i sve ostale Slobodane koji su meni dragi, bitni, dobri, a nisam imao taj problem. Ako aludiraš na neka druga vremena... Ništa ja ne aludiram, ko kaže ali ja. Ali znajući tebe, ja, ponekad se tebi to desi, ali ako to nije aluzija na tu stvar, ne, zaista ne. Čak i tad. A sad mi reci, u svemu ovome što nas ovde okružuje, a to je sad velika firma, kasnije ćemo malo i o tome kako je to sve krenulo, da se ti ponekad osjetiš neslobodan? Da li te nekad zarobi taj kapital? Da li te nekad zarobe obaveze? Da li te nekad zarobi neka obaveza prema nekome koju si preuzimao je tako u tom svom poslu? A to sad zvuči već kao floskula, ali svi znamo, svako od nas kreira sopstveni život. Ovo je moj izbor. Ja se ponekad žalim, ali sve ređe i ređe, jer sam vrlo svestan da i tempo, i količinu, i veličinu određujem praktično sam. Niko od nas do kraja nije slobodan, to ne postoji ni čak ni pojmovno, ali se ja u svemu ovom osjećam praktično kao riba u vodi. Radim ono što mislim da znam, a to sam prethodno i voleo. Sad to možda malo manje volim, ali sam vrlo svestan da bih se osjećao mnogo više hendikepiranom, hendikepiranim, da ostanem bez posla koji ja zapravo radim, a imam neku meru koju možda sa strane neko ne prepoznaje, ali to je da ja ipak znam šta je mera posla, a šta su meni mere pravih stvari i prave vrednosti. Hajde, odmah tu smo, znači, kaficu molim samo da dođe produžena, da nam stigne. Šta je mera tih pravih stvari i pravih vrednosti, kad smo već tu odmah da ne lutamo posla? Pa jeste, ja sam se srećom po mene i u mojoj firmi okružio ljudima koji su meni jako značajni. Ova firma je po samom osnivanju praktično porodična. Ima taj tretman i sad. I ja moram da priznam da zapravo dobar deo vremena i sa porodicom provodim zapravo na poslu. Pokušamo da to podelimo, da to ne bude dominantno, ali... To stalno guramo u prvi plan. Firma je osnovana kao porodična i sad na mnogim bitnim mestima, od komercijale, financija i tako dalje, su ljudi koji su zajedno sa mnom i to mi daje slobodu da ja o mnogim stvarima ne moram da mislim, jer znam da neko o tom misli slično kao i ja. Znači, to je prednost toga, ili tako? To je prednost. Ima nekih nedostataka, koji su, na primjer? Pa nedostaci su uvek slični. Ja opet često kažem, uvek u svakoj kompoziciji postoji samo jedna lokomotiva i ostalo su vagoni. Neko je prvi, neko poslednji vagon, ali ne može biti dve lokomotive koje vuku na suprotnu stranu. Još uvek ja mislim da sam lokomotiva. Šta misli ovi oko mene, to ćeš sa njima da vidiš. Znači gazda, kako smo rekli. Da, da, da. Ipak sam ja bio u pravu na početku, ipak gazda. Ali, kako kažu opet kod lokomotive, pošto ovo somborsko područje znao mi je ne padnjače, znači džaba lokomotiva ako nema ložača. Neko mora stalno da ubacuje taj ugalj. Ja se samo trudim da održavam brzinu, tempo i da ne kasnim kao neki drugi vozovi, nego da budem praktično taj brzi voz koji hita ka Evropi, ka svetu, ka nečem što nije samo ovo
lokalno i što nije samo ograđeno nekim granicama. Ljudi sam protivnik granica generalno i smatram da one ljudima ne pomažu, da zapravo odmažu. Te ja se trudim svakim danom da što više komuniciram sa svetom na obe strane. I u delu privatnom, a i u delu posla. Posle ja ložač ove naše lokomotive, dobro, da ja malo sad naložim, da pređemo na početak. Pazi, mene ovo je sve firme? Krenulo, ovo je tebe a i mene, firme. A dobro. Tebe i firme. Ovo je sve krenulo iz, ako ja se dobro sećam, negde 90. godine, tako iz jedne vrlo male prodavnice. To je bilo kao na Petoparcu nešto, jel? Pa vidi, ja bih, Dućan, ako mi dozvoliš, pošto smo drugari, da prvo kažem ono šta je, kako sam ja počeo. Odakle ja, pa tek ono, odakle firma. Znači, mislim da to negde često osjećam potrebu, jer se nadam da će da gledaju to i mladi ljudi. I onda uvek želim da pošaljem tu jednu poruku da ne postoji samo san koji je američki, ne znam, ovakav, onakav. Ima snova i u Srbiji, ima snova i u Vojvodini, ima i u Somboru. I oni se mogu ostvariti na svakoj lokaciji, na zemaljskoj kugli. Ajde onda s tim da naložimo nekog. Ajde pa da evo, naložimo možemo, nekog. Možemo. Od ovih mladih. Ali ja kada bih gledao po tome kako sam se rodio, ništa ne bi trebalo da uputi da ću u životu otići dalje od početka. Rođen sam bukvalno tako da sam bio u bolnici duži broj dana, jer su moji bili bez stambenog pitanja koje je rešeno. Nisam mogao se vratiti nazad, pa smo se ostali da stojimo tamo kod njih, dok otac nije rešio neku malu sobicu gde sam se ja vratio. I prvih 7 godina imam jednu crnu tablu u glavi, znači nemam sećanja, zato što se ništa desilo, čini mi se, nije bitno u tim godinama. Ili si možda želeo da to sve nekako potisneš? Nisam. Ja to hoću da je izvučem iz sebe i tako dalje, ali prvi moj kontakt sa svetom je bio praktično pozak u prvi razred osnovne škole. Ili sam ja dete bez vrtića, bez predškolskog, bez zabavišta. Samo sam krenuo u prvi razred osnovne škole. I moje sećanje kreće od tog momenta. Imam nekih lepih asocijacija na to da sam odrastao uz dedu i babu u Bosni, gde su me moji ne vodili da bih ja tamo uživao, nego su me tamo ostavljali da bi oni radili. Tako da to što mi se lepo i danas mota po glavi je vezano za taj deo boravka tamo uz dedu i babu, ali je to podrazumevalo da kad se majka posle 3 meseca recimo rada vrati da me vidi, ja od nje bežim jer kažem da ona nije moja majka. To je sad negde možda ostalo traga u jednom delu, za mene nesvesno, ali to sad guramo negde na drugu stranu. Ja sam znao da ću da uspem. Krećemo sad u srednju školu, srednju pa onda na fakultet. Tako je, tako je. Vidi, ja sam posle osnovne, gde sam zapravo u startu imao malih problemčića, jer sam teže radio prvi, drugi osnovne škole. Onda krećem u neku, da ne kažem, priču, sam ja postao svestan svojih potencijala i negde je to čučalo u meni sve ovo vreme. Odličan u srednjoj školi, upisao studije, bio tamo neko ko je bio najbolji student na fakultetu te generacije i tako dalje. I nisam imao zaista dilemu hoću li ja napraviti nešto. Ja sam znao da hoću jer je to negde moja iskonska potreba. Mislim da čovek koji je osetio što znači nemati i tako dalje, a hoće da da čitavog sebe, da to prevaziđe, bio sam rešen i evo, ja sam po meni uspeo. Čekaj, ti si živeo svoju legendu, alhemičar. Ja znam da si sigurno više puta kao ja. Evo sad nedavno sam ga baš pročitao, možda 16. put, ono u cugu. Živeo si znači vlastitu legendu. To je jako zanimljivo, to je lepo. Pa ja imam, često kažem mojim ljudima sa kojima se družim i privatno i poslovno, da rešenje uvek postoji. Znači, ne postoji lako rešenje, ali rešenje kao takvo uvek postoji. Ni moj put, a sad ne bi neku dramaturgiju, ni on bio sad nešto, ni, ne znam, ni ja tako trnoviti i tako dalje, ali sam ja imao, čini se, dva sveta. Jedan taj koji je živeo realan život, to je taj deo koji sam ja znao da moram da odživim, koji me je terao da budem pragmatičan, racionalan, pa često i neemotivan kad su neke stvari, a posebno u poslu u pitanju. U čemu i sad dominiraš u poslu, zato si tako uspeo. Je, tako je, tako je, jer ja prosto nemam izbora. Ja ponekad moram da upotrebim sva svoja znanja i sposobnosti da ostvarim ono što zapravo želim, ne na uštrb tog drugog čoveka, nego naprosto ovo su teška vremena u kojima se treba boriti kao nekoj trci na... Ti si trčao. Ne znam, trčiš još uvek, ali apsolutno, ovo je maraton. Znači, ovo nije trka. Mene nisu jurili krokodili. Ovo je mala bara puno krokodila. Mislim, da, generalno, na ovu zemlju, ali isto tako i na Sombor. Evo,
pored svih ovih vele prodaja, ovih stvarno giganata svetskih, ti stalno rasteš, sinagoga nam je uvek na usluzi. Pa ja nemam pravo da se predam. Sebe radi prvo, jer bih ja onda, to što sam i rekao malo pre, neki san sam živeo, sad ga baš da ga nasilno prekinem, prosto neću. Daću sve od sebe da što duže istrajemo i opstanemo na ovom tržištu. Moram da kažem najiskrenije, da li me strah jeste, strah me jeste, ali se ne plašim. Znači, ja ću da nađem sopstvene snage, načine, tehnike, da svoje prednosti iskoristim maksimalno, a da na njihovim slabostima također poradim maksimalno i da nađemo za sebe to neko malo mesto pod suncem. S obzirom da smo mi, ja obično kažem, dovoljno mali, da lako možemo da se prilagođavamo. Što je sistem veći i krupniji, znači sam, tako kaže, ono ne jede velika riba malu ribu, nego jede brza riba sporu ribu. E, mi ćemo biti tada neka brza riba koja će tražiti svoj neki put i naći ćemo ga. Da ostavimo sad malo posao. Možda ćemo se na njega još vratiti, bit će prilike i sinagogu. Hajde da vidimo, ja sam u svoje vremenu u ruci imao tvoju knjigu, ja sam čitao i tvoje stihove. Ti si pisao stihove? Aha, to sam ja tebe sam malo namerno navukao, kao da sam rekao nam dva sveta. Ne, ne, rekao sam imam dva sveta, jedan ovaj surovi, stvarni, pa ima dosta. Je li bilo još ti knjiga, je li bilo još ti stihove? Pa ja sam iskreno budem počeo da pišem kao i svi kad su počeli prvi problemi ljubavni, tad sam i ja počeo da pišem tu neku poeziju. Ne kažem da je previše ozbiljna. A kad su došli prvi novci, zaboravio si te probleme pa, i ljubavne i sve. Malo su mi se olakšali problemi, ali ono što me raduje, stvarno mogu da kažem da je knjigu recenziju radio Pero Zubac, koga ja stvarno jako uvažavam, i on je tamo napisao stvari kako ja to ne vidim. Da to liči na neke somborske pesnike i tako dalje, na neku ozbiljnu priču. Ja sam to samo na papir beležio i mislim da će svi znati ko se nekad bavio nekim tekstom, nekim pisanjem. To prosto dođe moment, to ruka samo beleži to što se kroz misli napravi. Ja sam mnoge noći proveo pišući po nekim hartijama i to tako slagao na neki prostor. I onda se jednog dana donela ta neka odluka da to što je složeno iz više godina, zato što sam smatrao da bi možda zavrno bio hendikep za mene, da to što ljudi me ne znaju takvog. Ljudi mene pamte kao nekog. I ja te nisam znao takvog dok mi nisi pokazao na knjigu. Pa zato što meni ovaj posao, nažalost, me tera. Ja po radnom mestu na kom radim moram biti natmuren, moram biti ozbiljan, moram biti tako dalje. Ali naravna stvar, ja sam pročitao jako, jako mnogo knjiga u svom životu. Jako sam se trudio da ne zastranim u tom nekom drugom delu. I moram da kažem da su meni razne vrste umetnosti jako bliske i drage. Čekaj. Pa muzika? Pa evo, sad smo to se je, tu da. Nekako našli. Pa, visoki napon, kako se zvao onaj band koji si praktično ti okupio? Pa evo, ja sam na trećoj godini studija shvatio da mi je od kopanja kanala, nošenja džakova možda malo lakše, tako sam mislio. Kopo kanale, nosio džakove? Apsolutno, i to debelo napunio taj tamo karton radnički gde se to radilo. Zaista, to su bili mladi momci koji su bili rockeri. I danas su svi još uvek aktivni i sviraju, a ja sam onda dodao, pošto sam svirao harmoniku, taj neki prizvuk. Tad u to vreme beše popularna grupa Nervozni poštar, koja je svirala zapravo neku rock narodnu muziku i odličan je bio spoj toga da mi sad dođemo kao mladi momci da tu vrstu muzike plasiramo drugima, i to je bio u to vreme pun pogodak. Ja sam to radio 6-7 godina vrlo aktivno. Često sam govorio kad sam se zaposlio u Panonke, a Panonka je moje prvo radno mesto. Često je u 5 ujutru moj mesar meni lepio novčanicu na čelo. Ja sam u 6 bio direktor tom istom mesaru. Nisam imao problem nikad sa time. Ja sam to radio, znao sam zašto. Imao sam. Moglo živjeti od toga? Moglo se živjeti jako lepo od toga. Ja sam od toga bukvalno opremio stan, kupio i živao jednim kvalitetnim životom. Moram da kažem, do rata, u ratu je bilo u jednom momentu dosta oružja, malo para. Tako da smo onda već bili u situaciji da se češće branimo od neke druge stvari, a ne od para. I ja sam onda rekao da je to meni dosta, a i posao. Tad već počinje taj posao, privatna firma, počinje deo vezano za ozbiljne obaveze koje me sustižu. I nisam prestao da sviram, da ti kažem i sad. To moji kući znaju kad kažu... Harmonika, ali tako, instrument harmonika, je bio harmonika. Jeste. Ali sad je to malo drugačije. Sad kad kažu kod mene kući tata svira, to je znak da je jako loše. Aha. Onda sam ja zavukao neki ćošak,
to su neki molski tonovi, nema tu dureva više. To su neki molevi na uvo, sam za sebe, ali znam da mi to stoji i ako se, kako bih rekao, s radošću vraćam nazad kraj toj harmonici, mada ne tako često. Jesi prošle nedelje svirao neke molove, jer kad sam te zvao, bio si u krevetu, uhvatilo se ti nešto leđa. I to nije od harmonike, jel' tako? Nije toliko harmonika teška. Harmonika je teška 13,5 kila. Kad je staviš prvog sata, pa se svakim satu dobijaš jedno po pola kilo rana. Ujutru u 6, kada je skineš, ima jedno 28 kila garantovano. Nisam je merio ujutru. Čekaj, to, ako donese 28.000, tih 28 kila ima. To tamo se da malo preklopi. Htio sam nešto drugo da kažem. Da, kažeš, uhvatila te leđa, to je posledica sporta. Ti si bio i aktivan sportista i to. Jesam. Pa ja sam kao i većina mladih ljudi. Borio si se i tamo. Kao i u životu, kao i ovde u poslu. Ja smatram ko je borac. Bio si igrač. Pa ja sam bio levoruk. I danas važiš za velikog igrača. Čovjek važi, kad kažu u Somboru ima nekoliko velikih igrača, uvek misle da si jedan od njih i ti. To definitivno. Ja sam bio levoruk, što je bila neka prednost u to vreme, u rukometu posebno kod ondašnjih ljudi, a posao košarci. I prosto sam imao tu neku dobru energiju, jer sam ja bio igrač koji nije imao možda najjaču tehniku, ali mi je upornost bila vrlina. Ja i danas mogu da kažem i za srednju školu, i studije, i posao, niti sam ja bio, niti sam sad najpametniji i ostale stvari, ali sam vrlo uporan i vrlo temeljan. Ja sam u horoskopu devica i mislim da me to malo muči s jedne strane, jer me to tera da ja svaki detalj moram da do kraja razradim. I toga sam svestan. Devica svakog muči, to je sasvim logično. Pa dobro, sad zavisi. Nekada to može biti, ali jest, ipak se slažem s tobom. E, sad ćemo da pijemo kafu, jer to je bio povod u stvari da bi... Evo, sad ćemo pijemo normalnu kafu. Ja stalno pijem kafu. Ja sam uvijek primetio, moji gosti, često završimo razgovor, nisu pili kafu. Šta to znači? To znači da ja malo pričam. Ja bih morao malo više da pričam o ovim emisijama, da bih dao ljudima koji su mi gosti da popiju malo, da srknu. Inače, moram da ti kažem, stvarno volim kafu, ali ne u količinama, volim u kvalitetu. Kada imam priliku da popijem dobru kafu, i evo mogu da kažem, sam i ovaj kafe otvorio, možda najviše sebe radi. Da imam priliku da popijem kafu po mojoj meri, po mom ukusu, da izaberem kafu koja je stvarno dobra i radujem se, 2 do 3 dnevno popijem, ali prave, jake i bez šećera poslednjih 15 godina. Tu kad smo kod kafe, vidi, sad me zanima jedna stvar, može biti zanimljiva, a to je sa koliko sve brendova kafe radiš? Sinagoga radi. Pa vidi, ako gledamo top, da. To će možda pokazati i veličinu i širinu vaše zahvate. Ako gledamo pod danas, radimo sa dosta brendova. A kada bi posmatrali istorijski, svi se sećamo vremena kada je svaka ulica imala svoju pržionicu kafe. To je bilo neko vreme kada je, da kažemo, krizno, ali se stvarno masa ljudi bavila proizvodnjom kafe. Sad se to ipak mnogo, mnogo ozbiljilo, jer je sad postalo pravilo ukoliko taj ko se bavi proizvodnjom kafe u Srbiji, konkretno pričam, nema svoje plantaže kafe negde u nekim zemljama egzotičnim, on se ne može baviti tim poslom kvalitetno. Ali sad ne bih ja tu nešto posebno... Kod nas nema plantaže kafe. Kod nas poneko ima plantažu malu, mini plantažu maka, ali kafe to je. Mak, pa dobro. I mak nam je znak prepoznavanja. Sad ti vjerojatno i tu malo, sad ti vrlo svesno igraš igru, ali ja to ću da prihvatim bez problema. Da, naša se firma Žito Komerc, somborska firma koja se... osnovala tu. Radite i sa makom čoveče. Apsolutno. Pa to sam te hteo, tu sam te hteo naći. Da, vidi, Mak je stvarno brend, sad za nas srećom je mnogo poznatiji i priznatiji na severnom delu države. Na jugu se to manje konzumira nego ovde. Ali ti mogu reći da ne postoji ni jedna prodavnica, tako reći, u Srbiji iole ozbiljnija, a da naš Mak nije na njihovim policama. Mi radimo Mak za Ideu, onaj K+, kad čitate to, njihova robna marka, ali je mi punimo. U Deleze, u Premija Mak je također naš Mak koji mi punimo. I drugi Makovi koji se zaista nalaze na policama su naše, a taj neki naš žuti, prepoznatljivi koji se radi, evo, 18 godina je on sve vreme na tržištu i stvarno smo u Maku brend, mi kao Žito Komerc. I tu ti mogu reći da... Tu si mi sad otvorio još jednu stvar, moramo to da kažemo. Sinagoga, mi obični građani je vidimo kao prodavnice, malo prodaju, vele prodaju, ali ja mislim da ti imaš nekoliko segmenta te svoje firme.
Da, da, obično ljudi kažu, pa kao ne znam, čuo sam ima par prodavnica, pa nešto se brzo širi. Nisu stvarno svesni da mi imamo zapravo momentalno 5 firme koje su sastav kompanije, koje se bave od toga su 2 u proizvodnji. Radimo jako velike količine uvoza papira. Znači, ne širite se u stvari od trgovine? Ne. Trgovina, naravno, stvar, moram da kažem, je dobro sredstvo da bi mi te robe koje proizvedemo, plasirali i tako dalje, ne bi se mi nje mogli baš lako odreći, pa ne lažemo. Ali da radimo samo posao trgovački. Malo pre sam je skrenuo pažnju kako opstajemo pored svih ovih. Pa između ostalog tako što mi ne prodajemo ječam kao sirovinu, nego mi to prodajemo kao ječmenu pahuljicu. Znači, mi smo sad, ja bih to možda rekao, mali Slovenci u Somboru, jer smo oni koji neki deo više prerade zapravo završi kod nas i mi smo ti u mnogim kutijama zdrave hrane. Da su to pahuljice kao proizvod ili su to sad ovi moderna, da ne kažem, fleksovi i ostale stvari koji se služe za tu sve češće prihvatanu teoriju o zdravoj ishrani. I mi smo krenuli na vreme sa time, smo prepoznali da će to biti kategorija koja je rastuća i da tu vidimo svoju šansu, svoj potencijal. Znači, zdrava hrana. Apsolutno. Ovdje stajamo. Puls monitor, Slobo, stigli smo do puls monitora. To su kratka pitanja, kratki odgovori. Ili. Možeš jednom da kažeš i, a jednom možeš da kažeš ni. Je to u redu? Valjda. Negde može da se malo i krene šire, ako misliš da ima za to osnova. Biznis ili porodica? Porodica. Džez ili klasika? Klasika. Prever ili Petrarka? Petrarka. Lidl ili Ideja? Sinagoga. Pa dobro je, snalazi se čovječe, snalazi se. Roštilj ili ražanj? Ražanj. Dobro, ali onda da vidimo, da li žuta supa ili čorba od povrća? Žuta supa. Žuta supa, prvo, pa onda ražanj. Pa onda ražanj, dobro. Pa onda rakija, pre toga to si zaboravio. Da, nisam zaboravio, to ćemo posle. Da. Upiši tam. Može 2 na gazdin račun. Može i odmah. Lov ili ribolov, kad je ražanj u pitanju? Nažalost, nijedno ni drugo. Dobro. Ali ako pitamo, mislim, lov ne volim, priznajem, nisam neko ko možda ubije bilo šta, tako da ribolov, eto tako, pa da vidimo tu ribu i bacimo nas. Amy Winehouse ili Janis Joplin? Amy Winehouse. Duša. Monopol ili Čovječe ne ljuti se? Šta igrate kod kuće ono kad ste malo u... Čovječe ne ljuti se. Ja igram Monopol pre podne, onda popodne Čovječe ne ljuti se. Dobro. A jel se ljuti neko ili bude na kraju ono? Naravno. Ne završimo. Ne završimo. Ali ja nikad ne rušim figure. Dobro. Ja sam prihvatan poraz uvijek. Mesec ili Mars? Gdje bi radije išao da možeš? Gdje bi krenuo da širiš firmu? Na Mars. Na Mars. Zato što o njima pričaju sve i svašta. Kako su, ne znam, nad bića, nad ovo, nad ono. Baš bih hvala vidjeti malo da se s njima nađemo pa da vidimo šta tu ko možda da. Navodno da na Marsu već živi kolonija od ne znam koliko stotina hiljada ljudi, ali je to sve sakriveno. Možda ćeš zakasniti. Pa da ti budem iskreno ovo, kako god delovalo ludo kad kažu ljudi kupuju placeve na Mesecu i na Marsu, kad bih bio malo bogatiji, ja bih rizikovao i kupio bi jedan plac gore. Ništa onda gure, lokomotiva neka radi. Tu ne trebalo, mislim da bi to bilo pametno. I evo poslednje pitanje, a to je papuče ili čizme? Papuče. Znači papučar. Papučar, velik broj, 47. Pa vidi, a ne, znao sam ja šta očekuješ kao odgovor. Tako da, papuče. Ok, ajde, krećemo dalje. Vidi, tu mi je jako zanimljiv onaj detalj, nismo stigli da ga se dotaknemo. Pa ti si bio student prodekan. Čekaj, pa ti si bio na granici, hoćeš ući u biznis ili u politiku? Ne politiku. Mogu ti krenuti ako hoćeš za politiku. Ja mislim da svaki čovjek koji kaže da politiku ne voli, a da je muškarac, svaka čast i ženama, da blago da kažem govori neistinu. Politika je nešto što je vrhunsko ostvarenje jednog čovjeka ukoliko možeš svojim odlukama da kreiraš. A i žene se na to lepe, zato kažeš da je muškarac. Tako je, ali stvarno mislim da bih ja bez lažne skromnosti, da je tu samo možda malo više čistijeg veša, ja bih stvarno dao sve od sebe da u tu politiku uđem, ali na način da poboljšam nešto što je zaopšte dobro. Ja sam neke stvari na privatnom planu ostvario, ja sam neke moje
mikrolokacije uredio i stvarno bih, mislim, mogao dati doprinos tome da nešto na širem planu poradi. A na ovo pitanje studenta prodekana, ja sam imao srećan stvarno dekana koji je bio predivan čovjek, Neđa Balaban, koji mi je rekao jednom našem razgovoru, a bilo ih je više u njegovom kabinetu dekana, da ima samo dve osobe koje se plaše. Jedno je naravno supruga, a drugo sam bio ja. A na moje pitanje, što to baš ja, ja sam bio super student, jedna mi se moglo da pravim raznorazne događaje koji baš nisu bili na onoj opštoj liniji, kako bi to bilo za logično i za očekivati. Ma čekaj, tu je nož onda, taj nož. Pa tu između ostalog, ja sam se... To je se... ovaj roman, je li tako? Jest, jest. Vuka Draškovića. Šta je tu bilo? Sad ću bilo ti reći, ja sam jedno vreme jeo tvoj hleb. U smislu da sam pisao članke novinske za neke listove studentske i jedno vreme za dnevnik na Osatski. Jesu te bar plaćali pošteno? Naravno da nisu. To nikad nisu ali, plaćali pošteno. Naravno da nisu, međutim, znaš sam koliko je lepo kad uzmeš ti novine, a neko drugi ih nije uzeo i vidiš tamo dole u podtekstu tvoje ime i prezime i uvek se nadaš da će se naći bar dva čitavaca sem tebe koji će to da vide. Ja sam onda imao tu privilegiju da kao prodekan za Suboticu i Novi Sad. Jesi imao ovu privilegiju? Onda dođu, dođu ovako pa kažu. Svaka ti čast. Uspao sam rešim par stvari koje su za studente bile jako bitne. Ja sam imao par tekstova, ja rešim dva koja su simptomatična. Recimo, jedan je dokad ćemo jesti splačine. I mi smo tim tekstom uspeli da srušimo našeg direktora ili upravnika Mense. Nekog radovana strašnog koga niko nikad nije srušio. Mi smo uspeli da on dobije otkaz i da smo stvarno jeli splačine. A drugi tekst koji me malo učinio problematičnim po društvo je bio Kuda plovi Jugo brod. Ja sam te davne 83. godine napisao u podtekstu poneki putnik iskoči, a brod toneli tone. To baš nije naišlo na neku... Ali to brod je putonuo. Pa ja se ne radujem što sam ja kao neki bio tu vidovit u tom momentu. Volio bih da sam se ja, da je moj tekst propao, a da je Jugo brod nastavio da plovi i da je on danas na onom otvorenom moru i da plovi sve bezbednije, sve sigurnije. Ali mi je to navuklo male probleme da sam morao na neke razgovore da idem, da objasnim šta sam to zapravo rekao, a ja sam samo čitao te godišnjake koji su izlazili tad o podacima statističkim. Ali to su bili obični informativni razgovori. To nije bilo ništa dublje. Običan informativni razgovor, je li tako? I evo, ovo kad si pomenuo nož. Taj nož je zapravo meni... I tu je bilo toga, nije bilo? Pa jeste. Vuk Drašković u to vreme izdao tu knjigu koja nije naišla baš na neko opšte odobravanje. Ali sam smatrao kao prodekan da sam dužan da naše studente informišem o životu i o stvarnosti koja se dešava. I jedno od prvih mesta da je ta knjiga bila promovisana je bila na našem fakultetu. To je također doživjelo dosta dramatično neki, ne epilog, epilog je bio super, jer knjiga prihvaćena odlično, nije bilo nekih problema, ali u pripremi održavanja tog, te promocije je bilo također dosta negativnih udaraca. Međutim, ja sam tad naučio da ako si svestan da radiš dobru stvar, moraš biti uporan. Jer ako te neko sputava u tome, ne smeš da odustaneš. I to bi poslao poruku svima. Nemojte da vas stalno negde opterećuju izjavama da ćete vi to moći, da li je to dobro, da li je to pametno. Ako ste vi sigurni, ako vam nešto iznutra kaže da je to dobro, gurajte vi tu priču, to će nekad neko da primeti. I mogu da kažem ličnom iskustvu, ne prihvatam ono kao on je bio odličan umetnik, nije bio shvaćen. On je bio odličan pa nije uspeo. Pre ili posle verifikacija stigne. Znači, opet se vraćamo se, odnosno završavamo izgleda, sa alhemičarom, je li tako? I sa tim da treba živjeti sopstvenu legendu, tako? Apsolutno. Alhemičar i Coelho, taj prvi Coelho, sad ga već malo u posljednjim knjigama, vjerojatno i obojica ne doživljavamo na pravi način, ali je dokazao također baš ovo što ti reče malo pre, nema ograničenja sem u našoj glavi. Sad, i to smo sve čitali i čuli puno puta. Treba biti širokog uma, treba dati sebi priliku, treba sebi dati šansu i treba se oznojiti. Da se ne bi lagali iza svih uspeha. Ja sam sad već srećom po mene upoznao dosta uspešnih ljudi. Niko nije lenj. Svi su prevredni i svi su domaćini. I niko nije uspeo slučajno, možda mu se na početku nešto malo posrećilo, možda ne, ali to ti je ono
i ti si to samo osjetio, guraš neku stvar i kad misliš da više nemaš šanse da prođeš, onda se otvori neki mali put koji ti kaže aha, ali si se stvarno prethodno dao maksimalno i onda to dođe kao neki ono, jagoda kao na šlag na tortu. Opet prepričava alhemičara, opet smo tu. Ne možemo mi da od njega pobegnemo, hteli, ne hteli, on je deo naših života. A pre nego što završimo, još se ja nisam oznojio, a moram se oznojiti. Ajde, samo još na jedno pitanje da mi daš odgovor, jer ja verujem da bi mi ljudi zamerili da razgovaram sa tobom, a da te to ne pitam. A to je 69-99, 126-99, 389-99. Ko je tu caka? Šta to znači ta cena? Kome to šta znači? Pa da vam kažem, i sam kad kupuješ nešto za 399, ti kažeš da si ga platio 300. No, 300 i nešto, da. 300 i nešto. A kad plati 405, ti si ga plati 400 dinara. A ima drugi deo priče, ti 99, ako vam kažem da, recimo, moja firma godišnje proda 20 miliona artikala. 20 miliona artikala, pa 0,99, onih tamo zadnjih je 20 miliona dinara. Toga se niko od vas ne bi odrekao, pretpostavljam. Ja ne bi sigurno. Ja bi pristao čak i polovinu. Na polovinu, da. Nisi mi postavio jedno pitanje, a hteo si da ga postaviš, čuo sam tamo negde kad si se pripremao malo. Nisam se pripremao. Ja se ne pripremam. Ne. Nema šta ja da se pripremam. Vidi, ja sam toga siguran. Ja se ne pripremam. Slobo, siguran sam. Sve ljude muči šta radim sa parama. Da ti to misliš? I sa prvim parama koje sam zaradio, i sa srednjim, i sa ovim posljednjim. Priznajem. Jel priznaješ? Priznajem. Teo sam da te pitam. Tako je, sad sam se setio. Vidio, ti imaš šta petlju. Šta si uradio sa prvom zaradom i šta si uradio sa prvom kapitalnom dobiti? Eto. Sad ću ti kažem. Ja provociram to pitanje namjerno, jer to pitanje onako malo zvuči, da ne kažem, bezobrazno da te neko postavi. A logično je pitanje, mislim, da se ne lažemo. Ovo se, ako čovjek samo zbog novca... Sad sam se malo i uznojio, istina. Uznojit ću ja tebe do kraja. da se ne bi lagali. Ovaj se posao ne može raditi bez novca. Ako ga radiš samo za novac, 100% nećeš da uspeš. Ima neka, ja verujem u Boga, jasno verujuće biće, znači ima Božja pravda, on ti ne da baš da se ti osokoliš previše, ali ti moram reći da novac jeste nešto što je opipljivo, materijalno i tako dalje. Od prvog sam novca kupio, kao i većina Srba, stan. Da ja imam uknjiženo 1/1, da me ne pita za kiriju niko petog mjesecu. Da sam bio malo pametniji, tad kad sam imao 25 godina i taj novac ostavio u poslu, danas bi bio bar 5 puta jači. Ali to je ono da ja imam, tako sam vaspitavan, nek je to naše, nek to bude i tako dalje. Tako da taj prvi novac mi je, ne prvi, prve godine zarađenog novca su mi lako otišle. A za sve ostalo, mogu da kažem i tebi, a i ljudima koji ovo budu gledali, sav se moj novac, nažalost, ili na sreću vidi. Sve što sam zaradio, sam investirao ponovo, gro toga je u ovom gradu. I ono što možda i ne bi smeo da kažem, pošto to ljude baš i ne interesuje, ali ja kao taj gazda danas dugujem bankama 5 miliona eura. Znači, ja svako večer legnem sa 5 miliona evra, a ustanem sa 5 miliona i 26 hiljada evra, pošto kamata preko noći naraste dok se ja probudim. I znaš, samo ako sam nekada imao privatno kredit, koliko je to zapravo teško nositi na svojim leđima. Ja još uvek verujem da ću ja to da vratim vrlo uredno, vrlo korektno i tako dalje. Nažalost, nema razvoja bez investicija, nema investicija bez tuđih para. To su te neke bankarske. I sad ja ovaj razgovor ponovo vučem na ekonomiju. Nije mi to bila svrha, nego naprosto da ljudi znaju. Ovo što vidiš je, uslovno govoreći, moje, ali za svaki moj centimetar koji posjedujem postoji hipoteka, neke banke nad time i ne žalim se ja, nego hoću ti reći da ljudi imaju lošu percepciju. Odakle mu ono da je ovo sve moje, sad bi ja i ti pili ovu istu kafu na Havajima, ja bi ti bio sponsor, dođeš tamo, a ne bi u mom kafeu, pa da uštedimo, da ne kažem malo na toj kafici koju smo zajedno pili. Ako treba, još ćemo mi, ja ću i platiti ako treba. Vidi, danas ne moraš, a sljedeći put dođeš, ti si na redu. Važi, dogovoreno. Prihvatam. Evo, toliko, bila je ovo produžena u kafiću koji se zove Sinagoga, isto kao i ovo maleno poslovno somborsko poslovno carstvo koje se širi lagano, na čijem je čelu gazda Slobodan Lovrić. Hvala ti, dobrodošao i dođi ponovo. Hvala i tebi i ja se nadam da ćemo sljedeći serijal uraditi također uz tvoju pomoć. Nadam se.